I dobrodošli na YouTube kanal Eko obitelj. Stigla je moje visočanstvo kuma. Ovo je moje drago kumče koje sam eto nakon malo podužeg vremena evo došla iz Karlovca vidjet kako mi dečec napreduje, da čestitam novopečenim roditeljima. I koji me naravno kajlelu kada ću ja rodit, naravno. Jeste. Dragi naši, u ovih tri dana, znači danas do nedelje, imat ćete priliku vidjeti kako će buduća kuma odrađivati svoje zadatke. Došla kuma u goste, evo ga. Aha. Oni si daju pauzu, mirovinu, idu, begaju. I onda naravno preuzimaju na mene odgovornost. Tako je. I neću punih dva dana da čujem za njega lijepo ti Benvinaj. Tako da u budućnosti... I da ga nosam i da se dižem u 1-2 ujutru. Da te digne svako malo. Lijepo ćeš ti. Ajde, bili smo i mi takvi. Bečali svašta. Je tako. Ma. Sve to dio prirode. Mali dečec jako dobro napreduje, zaprkavaju ga malo grčevi, malo će to potrajati neko vrijeme pa će se to vratiti u normalu, tako je. Mora malo biti boras izdunat to, jada ne može nam ništa reći, pa mora plakiti, ali dobro. Ajde, samo ti njega hrani. I mi smo tu, evo. Papa, lijepo. Samo ti njega hrani. Hrani. Da mama ima odmor ovaj da... Nemoj toliko svjetlo za njega. Evo je zasmače. Hoće. Kako ja lijepo spavam djecu. Kako ja znam lijepo sa djecom, da... Naravno. Samo nema se zaspi na boci, on mu se zna dogoditi da mu se... Da povuče naglo i onda mu se zaleti. Ili ti to pomoš? Ili nekad dok je nervozan, onda onak povuče naglo i zaletimo se pa ga moramo spašavati. Da se ne uguši. Sada je lijepo. Da, zna, inače lijepo papa, ali nekad zna biti onak. A svakako, da. Nije svaki dan isti, ne moram da svaki dan biti svako, biti dobar. Da, moram malo, da. Da. Samo ti papaj. Samo ti papi. Lijepo. I samo ti sine Zede Marinu. Ona ti je dobrih debelih živaca. I da vidiš. Pa će lijepo i naspavati. Tako je. Samo prvo moram sve popiti. Je li tako, mali? Jer je unutra lijek protiv grčeva. Spavati će, mali, da. Pa ti spavaj nama, da. I Marina, kad ćeš ti imat svoje dete, konačno da vidimo. Kad se nađe dečko imat će, da. Kako ono kažu, kad se nađe... Raspadni plik. Joj daj, Dražan, molim te. Da. Mali, ti si u kafani. U kafani. Došao nam je mali Ivan, razveselio nas sve. I šta kažeš Marina, jer dobivamo dobre preglede, a? Pa da, naravno. Ivan je mali iz Nova zvijezda. Nova zvijezda, da. Već imamo zarađenih 250 kuna, ha? Odlično. Je. Kaj si išla ranije s posla? Jedno 5 minuta ranije. Ja sam mislila da si ti markirala. Je li spavao do sada?
Pa spava je sa mnom od koliko, od pol jedan. Da. Da. Ja ti se uvijek s njim zavalim tu na krevet i nema nas. Ivane, hoćeš kumi pokazat kako ti noću tulumariš od 9 do 1 u noći, a? Hoćeš ti njoj pokazat? Šta, plaće ili? A ćeš ti imat koncert. Pomoći ga jako grčevi hvataju. Možeš birat kaj hoćeš slušat, sve svira. Da ga jedva i baka umiri, ponekad. Jel, Marina? Sve ćemo biti riješi. E, baš me zanima. Masiraj ga jako po trbuhu. Jer to ga pomaviš, ono, masiraj ga lagano, onda ga to opusti. Joj, jedva čekam da ja vidim kak će Marina prvu noć odraditi. Si mu dala kakve kapice da će? Nije, tu su unutra. Aha, to malo stane, dobro. Pa čekaj da... Pada ti zrak ne ide, čuješ ti? Padi na dudu da ti zrak ne zalazi. Da, samo ti spavaj, samo ti hrani, samo ti jede, da. Gospod, ti si se naučila na moderniju hranu, a trebalo je malo mamino mlijeko piti, znaš? Da, mali prinče, mali prinče. Ma ko je vidio sisat mamu? Ko je vidio sisat mamu? Da. Vidiš da se sve promijenilo, da bikovi u autima krave dolaze oplođivati. A ne da dođe životinja biki i oplodi svoju kravicu. Majke ti. Da. Da, ajde Ivane. Lijepo to moraš popapati. Tako je. Da budeš uveri. Gdje su one moje boce? E, te ne smijemo koristiti. Te ne, nego koje? Ništa, samo ove. Samo te? Nažalost. Aha, gospodin se napumpa zraka i onda je ja u meni. Jer ova boca je protiv grčeva. I ove tu rupice gdje vidiš što ti kad gura zrak idu van. A Bože moj, šta sad? A kad bude veći one, kakve onda treba, imaš i te? Ma ja imam sve, ja imam... Imaš koliko orci, ti srce žele. Ne. Je li to to? Ono moram ne ginat, a? Ajde Goga, malo ti tamo baci pogled. Da? Misliš da sam malo, Ivane, pustim malo, a ima još u dudi. Da, ima. Onda ga... Eto, dragi naši, sad snimamo sve do nedelje, od 24 sata pretvorili smo kuću Big Brother. Da. I vidjet ćete kako smo proveli vikend. Da. Da. Narasla se. Pazi, zaletilo mu se, mislim. Tebe? Malo mu se zna koji put onak napraviti, malo biti neposlušan, pa naglo potegne, pa onda mu... Ode u krivo. Ja zna kad mu dosta ono maknuti, jel? Da. Zna nekad. Pa ćeš ti zezat, mamo i tato, juuu. Jo, jedva čekam da ti rodiš, majke mine. Mogla bi biti, ti bi Marina mogla biti samohrana majka. Ma daj, mamete. Pa šta? Jesi? Moraš ti naći nekog komada. Komada piletine. Da. Hoćeš i to? Ajde. Danas mi je vikend, danas ću Marinu tako kurit da će i žar ostati u glavi. Da. Kako si ovo stvarčicu kupio? Koju? To ti je robot. Taj će te za... Dobro, da. Ili ti dosta? Ili da. Ne, sve je popio. Je. Sve je popio. Ima on 4 kile. 4 nešto.
4 tjedna, a rekao je da, on je rekao 3800. 4 sad zadnje vaganje, kad je sestra vagala 4, o, pa koliko je, 4200 mislim da je rekao. Na ledu jesi, ja ću ga malo podignuti, ja? Treba malo da podigne, iako, evo ga, ovo ti je podignuo. Daj mi malo neki ručnik, prosim te. Tamo ti je. Evo ti pelena, ova, tetra pelena. Daj, ajde. Tako. Opa, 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 daj. Sad, ajde, lijepa ti meni. Ajde, teta, teta. Da. Evo, kako si ti to, on, bez problema. Malo se podrignuo. Lijepo. Sad kad ti još prdne u rukicu. Da, gdje je ova dudica? Imamo to. Tu je, da. Negdje, tu je. Inače kad je ljut, onda je baca po podu. Da. Pa je moramo prati. Malo ćemo nosati, da. Da. Da, da, sve kuma, da. Ma nema, nema sanse da ti meni budes nervozan. Ma da, sve mi to riješimo. Da. Da. Da, staje bilo. A staje bilo. Da. Da. Voliš malo mali da te se nosi, jel da? Da, ali voli se i backat kad počne u grčevi ga hvatat, onda to zna pa biti to jako. Pa to sam već rekla da, da će biti. Gle, neke bebe imaju, neke ne, ovi si. Sad još... Sad je do. Mjesec dana navršio, sad još 2 mjeseca i to, do težeg mjeseca je gotovo. Znači ima takve doktori, tako su rekli. A sad... Sad će tebe doći, da, ma ne, plakanja. Da. Ma samo smije. Plaća i kad popije lijek i kad ne popije, i kad nema. Ne znam zašto, ali... Jel mu pomažu kapi? To je spomisan i sad, sad je sestra rekla, prošli smo je sreli. I rekla je da dodajemo ovoga, znači 3 dana, svaka 3 sata, znači za svaki obrok dajemo. A sad, sad ćemo vidjeti jer smo mi stalno davali bez prekida. Uh-huh. I sad je sestra promijenila i rekla da damo svaka 3 sata, 3 dana i onda 3 dana prekinemo i onda opet 3 dana da dajemo. I tako da ćemo vidjeti šta će biti. Da. Da, sad. Ujutro pije bio gaj. Kako vidite tigle kako bude, da. Da. To je dobio je probiotik i vitamin D koji mora piti zbog. Da se da. Da, ne plaka. A, ćeš ti pjevat meni cijelu noć. Ne, ja ću kameru upalit. Samo strpljivo. Ja ću lijepo kameru upalit u 1 jutro, da ja tamo vidim. Ali, mare nista je bilo. Šta je bilo. Da. Šta je bilo. Opa. Aha. Opa. Samo noge stiskat prema sebi. Samo paš da se ne počne backati. Ne, ako se počne baciti, to ne. To zna, tako se baciti da meni se tu je ležao, isto su ga hvatali grčevi, okrenuo mi se da 360 stupnjeva po sve osi. Ovako sam ga stavila ravno, da leži na normalno na krevetu, na trbuhu, najprije mi se ovako krene, vratim ga na trbuh, ovo mi je. Tako da, kako to... Dostao je mali. Dosao je mali Ivan i razveselio na sve da pripada. Samo se štuca. Ivane, povrati me bio. Čija je ono livada, čija je ono trava, čija li je divojka, rumena i prava, da mi, da. Aha,
Ti bi malo mamicu, jel da? Ajde, smiri ga. Kaži da ga znaš smiri, tajno. Dosao je mali vino i razveselio na sve i mamicu i taticu i čudnu kumicu sa pijace koja nosi košaru na vrh glave. Čuj, znaš kaj ja zamišljam, imam super viziju za tebe. Reci super viziju. Hvala ti jedna debela. Evo vam. Pelena i gore lijepa nova košara, gore imaš lumenice, paradajz, tikvice. I teta Marina, kaj ćete vi kuhat kad ste najavili kuhinju? Kuhat ćemo tjesteninu i umak od šampinjona. Kaj si kupila šampinjone? Jesam i šampinjone. I šta si još kupila? Svašta. Svašta? Da mi je vidjet svašta. Da. Ovdje ti spavati, mali. Ajde, uspavajte njega da te vidimo. Da. Moram ovu snimku mami pokazat kad dođe. Mami? Da. Moram to mami pokazat, nema tu. Njegova baka ti je tu od 7 na večer do 7 ujutro, 8, 9. Kaj da? Pa će doći danas? Neće. Sutra? Jel nema mi gdje stavit. A mislim, mogli bi vas dvije spavat, kaj? Da, ajme, pa je li to mali gospodin imao svoj kinderfen? Aha. Da, vidiš kako je predjep kinderfen. Aha. Kako imaš igračke. Aha. Imaš igračke, imaš svoju metu. Da. Goga je spav, je li držmire? Ja ga ne vidim tu. Je li žmir ili spava? Ne gleda. Gleda, da stoja. On je mudrijan, šuti se i samo prati. Super više. Vidite kak je kumar ovdje, kak je kumar profesionalac. Ma nema plaća. Pa ti si babysitter, kaj bi ti? Jeli? Da, samo ti lijepo ćemo mi da. Da. Znaš kaj, pošto si ti tako mala, bez uvrede, ali nisto mali, mogli bi zajedno u kinderbet. Ajoj. Kako voliš potkajvat. Da. Moram usmirivati ovo malo čudo. Čuješ? Kako me Bog napravio, šta da mu ja radim? Grčići, da ga malo. Ublazimo te grčiće, da. Pa da ti spavaš, lijepo. Da. Da. Vidi kako nema placa, Ma sve treba lijepo smireno. Da. Je. Da. Da, zato što se navikao gleda. Zato što se navikao na ruke pa je sad miran. A čim zaspi spusti ga i vidjet ćeš da će se u minuti probuditi i opet početi vikat. To tak napravi i baki. Da. Tako da baka u noć nije uopće spavala. Više je bila budna nek što je spavala. On je i u kolicima spavao i... Da. To je kumina zlata. Drugo kunče. Mogla bi ti ko bandić imat ho. Drugo kunče, da. Da, sam ti guraj tu ručicu kad ti on pusti jednog golubčića. A Bože dragi, pustiš ga i ti usred Rijasa. Jane.
Mm-hmm. A ovo ga tek, kad ga ona zakuri. Ajde, snimit ćemo lijepi video. O čemu? Nemamo mi od danas do nedelje. Moramo biti konkurencija, ma neću. Da. Haspa, haspa. Što ti je to djeći, ja sad? Koliko spavam, to je pitaj. Da. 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 Čekaj, kaj je to bilo? Nešto se mu kupatilo srušilo, čini mi se. Čekaj, kaj imamo dugove u kući? A ne znam, kaj ja znam? Ja ne znam. Samo ti spavaj. Samo spavaj, lijepo. Imamo domaćeg Kaspera, ali ne znam di je. Samo. Ajde, ajde, samo ti daj. Sam ti daj. A ovo si ti pomjegla iz Dološkog vrta. Ma daj molim te. To je medo džuro. Tiho, tiho, saspaj. Malo da u tome. Džuro koji moga je tu. Da u tome, u tome sam. Da. A majke ti pak je streznila za me. Ne, on sam bio nosu kremu. Da, ne, vidim, da. Da je zabio nosu kremu. Da. Znači, ćeš ti tek najveće vidjet kad on krene sa koncertom. Da, pevica naša, naš zlatni Ivan, da. Hrčeš ti mali? Na tatu, a prdi na mamu. Joj, daj. Da, da. Vidite kako sam ja sa djecom. Da. Da. Da, bravo. Da. Ja sam ja lijepo. Od pete na nogama, bravo. A kaj da ti ja radim s ti pet? Na nogom, kaj da te radim? Kaj? Ivane? Ivane? Nema spavanja. Vidim, vidim. Bravo, bravo, da. A ti, Marina, izgledaš ko da si Batman. Čekaj da ti te plašt metne malo bolje. Ovako, vidi, dođi. Tako.
Gle. Браво, браво, сына. Tako je, Ivana, to, tako je, Ivana, tako je, bravo, pokaži ti njonku. Sam ti njoj pokaži koja je gazda u dvorištu. Sad se valjda zna. Ivana je, dunje ti njom glavu, cuf. Imaš dvije bebe. A ko to me gleda? A ko to me gleda? Nakvarjeno prizor. Pa i tak ti je pokvarjeno. Da, da. Jel ti to malo smršavljeno? Pa nisam. Pa prošli put si bila jako debela. Baš jako debela. Da. Šta hoćete li reći, mali gospodine? Da si malo debela, debela. Da. Šta hoćete reći? Baš je lijepo. Jaj, Bogica, idemo na godišnji, a kuma ne se s njim muči. Da? Vidiš šta kažu mama i tata, idemo na godišnji, da. Da, idemo u crkvenicu na vikendu.
Idete u neki pas, opa, ojoj. Da, mi idemo u pancu, Ivana, ti se muči s njim. Tu se, opa, bata. Opa. Kaj? Ko elektrošoke. Koliko traje, koliko će traje štucanje? Otprilike. Pa jedno pola sata. A koliko vremenski to bilo? Pa mjeseci, koliko? A to ne znam. To je zapravo on kad povuče zrak u sebe. Pa šta ne izbacite taj, to štucanje ga počne. Što ne uspije ispodrignut van to štuca. I onda na kraju bljuca. Opa, pa to je to. A što vucavica moja? Opa. A vodu mu ne smijemo davati. O, mali štucava. Ojoj. Nego mora izdržati štucanje. Da, da. A ćeš ti. A da. A šta je bila? A šta je bila? Sad ćemo vidjeti tek. Dragi naši, sad gledajte umirivanje. Staje filo, mali, zlatljivac, da, mališta, a da. Evo, među se oni sjeti. Mališta, sada, a da. Opa, jajna majka. Oho. Daješ ti dobrodošlicu, kumi, jel da? Opa, da. Sve je dobro dok ne prdne, a kad prdne onda je veselica. Da, sad ću ima stolicu. Pa ima stolica koliko ćeš pokući. Ne mislim to, nego da li je danas imao... A nije. Možda je to pripremio za kumu. Da. Je ti to nazav? O, na majku. Da. A vidiš koja je to glupost? Kad nosiš stvari od jedno 5 kila, 4, ajmo reći, ono, onda si ko magarac, ono, jedva čekaš. Jer gledaš njega, on ima 4200, ne osjetiš. Opa, bata. Ojoj. Odlično. Možda je. Jel mu smiješ čajča davati? Ne. Samo prehrana, je? Samo prehrana da i bez čajeva, ne smijemo ni vode davati. Još dok, valjda zbog želučića, dok se to sve ne dobro ne razvije, da. Tamo oko Božića, je? Tako nešto, da. Opa, bate, joj. Da. Da. Aha. Šta? Pa ti sjeća ti kumu? O, da. O, da. O, da. Pa ti sjeća ti kumu? O, da. O, ne, plakati, ne. O, ne, ne, ne. O, da. O, ne, plakati, ne, sva plakati. Da. A malo cuda, a ti si malo cuda, tatino. Tatino i mamino, a da? A da? Me gledalo što, da? Negdje si misli, keva teta lopeta gluposti. Pa ta je gluplja od moje bake. A kako si se razvijela?
Bože. Opa, da. Da. Da, plaka, plakanje. Da, nećemo plakati, da. Osim neku muziku ti pušati. Sada ćemo... Čekaj, ti je tamo, zvona prema gore, jel da? Da. Jel je tebi god sad ih ovako? Aha. Jel da umiri muzika? A nekad. Pa nekad ga uspije umiriti, a nekad... Zavisi kako val grčeva naiđe. Nekad ga, kažem ti, neki dan smo ga nismo od 7 sa, od 7 do 9 mogli umiriti nikako, do, čak do ponoći. Čak sam zvala hitno jer sam mislila da je nešto nije u redu kad ne prestaje plakati i onda su mi rekli da pitala je da li je stolica bila, da li je bila, da li je piškio redovito, da li jede redovito, ja kažem jede. Jeli piški? Piški. I stolicu je taj dan je baš imao, ja mislim čak dva put stolicu. Tako da, da sam rekla da je i onda je se kaže, a to je normalno, da plaće, da grčevi jesu, nekom su jače, nekom manje, ali ja sam kasnije čitala da mogu grčevi trajati, znači ovoga, da može plać trajati 3 do 4 sata dnevno. Ne, ne. A to što ne može kakati, ja mislim da je to razlog zato što dohrana zaštopa. Mislim, makar sad je dobio probiotik, dali su, mislim, pitali smo šta bi za malo dijete bilo dobro i dali su bio gaju su dali za ovoga. Kaže ova magistra u apoteci, baš je baka kupovala, kaže ovoga, da, da bi to trebalo pomoć, da bi čak i bolje od kapljica su ovoga, od espumisana, jer ako pije taj probiotik, da onda on to protjera nekak, mislim, pomogne valjda, koliko sam shvatila objašnjenje. E sad, njemu nisu odmah počeli davati probiotik, tako da sad ovoga, kako bude rasto, tako se 8 mjeseci će brzo proći, 2 mjeseca. Pa, sad će ove mjesece nad krajem 2 mjeseca. 2 mjeseca, je? Vidiš kako ti nama rastiš. Da, 37. kje imao mjesec dana. Kako ti nama rastiš, je da? U rodilište je meni bio najbolji. Je, da je Gordana bila, Božu me sačuvaj, ali... Ej, maj, budi ti trudan pa ćeš vidjet. Ne, težak je porod sam bio, jer ja ti nisam smjela dobiti ništa. U kiću nisam mogla ništa dobiti, tako da sam praktički rađala kao što su žene prije 50 godina še rađala, ono, bez koji su siromašne bile, koji nisam mogla oboliti. Kaže doktor... Jel sad okej? Ovo što je bila mečice zarezivana, to je zaraslo. I dobro je. I na 3-4 puta ciklu pojela i cikla... Ciklu sam jela za... Ja sam dosta krvarila. Da se to malo ovoga... Dobre, imaš sok od cikle, znaš to malo... Ma mama kupi zdravu, svježu ciklu, domaću. O, to je najbolji. I tako. Kupi se malo i sok od aronije za imunitet. Malo, to ti isto da bi. Aronije sam jedno, dva, tri puta i ovak jela one bobice od aronije. Mislim, šta je. Znam da je ono trpko, pa jezik se kuće od toga. Je, je. Pokazat će ti posne majice koje će ti da nosiš. Aha. Za Karla. Meni je moj ormar, ja viš da za kuću su. Mi smo dobili lijepi paket. Da, da. A što je bilo? A što je bilo, gospodine? Opa! Aha!
kojega da uzbori što sa teba da zna. Ak je to svoj na svome, to sam imam ja. Da, da ste vidjeli, ko je gazda? Reci Marina, idemo, Ajde, reci Marina, Mislim da je to polako već vrijeme njegovo kad počne. Da, pola sedam. To je obično to doba. E, sad ću. Pred večer počne ga jako grčevi vada. Sa koncertom. Da. Dobro, ne mora nužno da biti do ponoći, ali ono. Dobrodošla u klub koncerata. Ivana. E, di je rodiliste ove sropotizme? Gdje sam? Gdje, kak' je gledala, vidim. Buš vidim. Da. O. Hm? Počinje sajte, ušao na a a a. Kolopredni pjevač. Sad te zagrijava. Glasnice. Ega, dobrodošla Marina u svijetu. Osta je bilo, a? A? Oj me, majko mi, oj. Osta je bilo. Osta je bilo. Da i baka nema, da baka nije došla, pošto bi sad baka dolaze, došla. Pa što hoće? Da. Ne sad vidi da baka ne dolaze, sad ćemo biti čudno, možda će radi toga. Malo jače. A sad ćemo vidjeti. Gdje se spava Ivana? Pa sjećaš se ono, to je ono večer između... Gdje se spava Ivana? Kad smo dali ovoga... Kad je bila cijeli dan skoro, pa smo je dali... Pa znam, da. Pa si je dao slobodno, odnosno rekla da ne mora doći da se odmori. Pa? I to večer je bila... Belaja. Pa je, bila. Da. Evo, sad će, evo. Sada mi je vidim. Sa petka na suprotu, a mislim da dolazi sa nevrime. Sa petka na suprotu da dolazi nevrime veliko. Da bi mogla biti jako veliki. Pogotovo radi grane vina. Stačemo. Stačemo. I se boji grme mi nisvi. Da, eto muča malo grče. Da. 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 Sve sam. Da. A da. A da, a da, a da. A razbudite se se tim, ha? Sad bi ti tu lumario, ha? Jeli? Sad ti voliš tu lumarit malo, Voli tu lumarit, jeli? Voli. Voli Ivan tu lumarit i... Ko njegov tata? Voli beba tu lumarit i... Voli Ivan tu lumarit i... Da.
I Marina, kaj ima novoga u Karlovcu, to ti meni priča. Nema ništa, radi se ovo sada malo po gradu, renoviraju, rade cestu. A isto kao kod nas. Tako da. Jel proradio na tvoj hotel? Ne. Sutra je za Oluju dole koncert, povodom Oluje, teška industrija pjeva. Odnosno svira. Ne. Tako da, aj kiše, ako idem ja begat u Zagreb, da vidim ovo malo čudo. Ovo čudo, znaš. Čudo. Kaj, nisi mogla vjerati da će postati ikad tata? Kad se me 36. nazvao, Goga je rodila. Da, ovo nismo znali da ću tako brzo ići. Mislili smo da ću tek drugo jutro roditi. Ja sam rekla da je Žakomu svoje naprave, Sveti Petar je svoje naprave. I zvijezda Danica. Kad Ivan poraste, pa će doći u Čakovo, pa će tata njema reći, čuj sine, mi smo... Ovo je naš krevet, gdje smo mi tebe radili. A tu je tvoja kuma radila sernek. Da, da. Da, šta ti gledas? Gdje ti gledas? A gdje ti gledas? A gdje ti gledas? Jel to opet počeo štuzat? Ili to tako diše? K'o da je... stari deda. Nekad ima tak čudan način disanja k'o da... K'o da je asmatičar godinama, ono. Evo ga. I je li baka uživa čuvat svog unuka? A dobro bi bilo na jedan dan. I onda skuži nemam ništa. A ovaj kupu, po običaju odmah. Pa rekla sam kad... na babiču ti bebu. Rekla sam kad ono ga primite u ruke, to je... Ali meni je bilo najljepše, ja sam imao ga u rodilištu prvi. To je bakina čudo. To je bakina ljubav. Ti mali. Jel' tako, bakina ljubav? Ti si plempo moj. E, danas snimamo. Prije spavlja bi trebali opući onu sa nogicama, pijamicu, onaj kao djelce. Tu je teta Marina i lijepo neko bači, da vidim. Sam pravi je treba zbog... A mislim da nećemo noćas otvarat ništa jer se sprema neko dnevno opet. Mogu malo da proventoviram zahtu. A to je ta klima. Da. Ima antialergene u sebi unutra ove filtere. Pa ujedno i čisti. E kako gleda? Bravo. Oštro mali gledaš. Oštro ti vas gledaš, jel da? Bravo. No sam nekako sad kožila da sam malo nervoza. E, koliko si je dao za to? 1000 kuna. 150 eur. 150 eur. Ne znam. Danas je majni glavni lik videa. Aj, ova teta mala. Vidim, mama, što je ova teta... I koliko imamo sada minuta tog snimanja? Pa dobra, si blizu 50. Ajde, prevedi to kraju, pa ćemo imat stanku. Da, evo, dragi naši, kuma hoće van.
mora na toalet, a mi se vidimo za pola sata. Pa ćemo pozdrav. Da stavim sa novim dogodovštinama. Pozdrav. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg Sinčića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, mala mi je nahranjen, poslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa onim tu predivnim. Danas je 9.6. Datom govorim da se znam kad je manji. Mislim da. Da, čekaj. 8.7. je bio. Da, 9. Danas je 9.6. i od, bože, 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav.